Završili smo drugi na ovom turniru. Juče smo izgubili od ekipe Turske 3-1, dobra utakmica, ali mislim da možemo mnogo bolje da igramo i da možemo da se usavršimo još za evropsko prvenstvo koje nas uskoro čeka u Dublinu u Irskoj. I nadam se da ćemo opet da se sretnemo sa njima, daj Bože, u finalu.